Gospodine Toliću, dobar dan. Dobar dan. Kada sam vas zvao da vas nađem ovde na Vašaru, vi ste rekli da ste u ulici Vajnik. Tako je. Dakle, odavde kreće sve. I prvo što ću da vas pitam, još uvijek se postavlja, imate li neku matematiku, koliko je ljudi došlo, kakvih sve radnji ima, dakle da napravimo rengen Vašara? Otprilike kao i prošle godine, dakle, možda nekih novih radnji ima, ali nešto malo ovde, evo kad smo kod ulice Vejnika, imamo još dve manje radnje, dakle te šatre Vejnike, dve kafane, a ostalo je otprilike onako kao što je bilo i prošle godine, dakle one velike dečije radnje, ringišpili, autodrom. Ima li nešto novo za decu, za matore, za nešto ne, što ne, se sadržaja pa tiče? To je otprilike klasika. To što ide na svim Vašarima, a ne znam šta bi bilo novo kad na Vašaru ima svega, dakle da. Već sve postoji. Neke radnje možda nove. Već sve postoji, ništa u međuvremenu nije izmišljeno, dakle, od nameštaja, korpi, drvenarija, aj pustimo kafane sa svim ovim plastikarijama, garderobom i sve ono što može da se proizvede, svega će na vašoj ruci. Ona prilike. Stara tehnika, neka uvoz iz Nemačke, one polovne robe, mašine za pranje veša, suđa, šporeti, dakle, sve ono što i uvek bude. Ja se zna otprilike koliko radnje ima, imate neku računicu? Pa moji kažu da je tu negde oko, preko 150 raznih radnje, plus je ono što sada imamo onu parcelu gde su nešto Bugari, gde su naši ljudi koji prodaju onu robu. Pa bit će ih oko 200 sa sigurno. Zemlje, pa verovatno tako. Biće premašan, idem na to, premašan prošlogodišnje. Pa ako ne, onda će biti u tom rangu, ali to ćemo znati već na kraju. Mi, znate da cene nismo povećavali, tako da ćemo i na kraju na osnovu para koje smo prihodovali videti da li je to bilo bolje ili ne, ali ovaj početak kaže da će to biti otprilike tako ili malo nešto bolje. Evo što pitam, mnogi sa kojima sam razgovarao onog dana kad su deljene parcele kažu da je Pirotski Vašar postao jedan od najvećih zatova. Pitam, veliki broj ljudi dođe, veliki broj ljudi je ovde, zbog toga sam želeo da napravimo neku procenu. Da, to kažu oni, to mislim i ja. I među boljima. Tako je, da. Pre svega zbog ove lokacije koja je stvarno pristojna, tehničkih nekih uslova koji su ovde vrlo, vrlo pristojni na nekom dobrom nivou. Ove godine smo još nešto pojačali, dodali neku rasvetu, dodali još ovu vodovodnu mrežu, proširili još nešto, pošljunčili, proširili parking i tako dalje. Tako da je to jedan deo priče, drugi deo je što je ovo Vašar okružnog ranga, tipa, jel tako? I međunarodni. Tako je, dolaze i Bugari, ima Bele Palanke, Babušnice, Dimitrograda, Piroćanaca i ja mislim da ovde prođe minimum 50.000 ljudi, što je ogroman potencijal za kupovinu. To ste rekli, to je veliko. A mnogi ljudi čekaju Vašar da bi puno toga kupili tako na Vašaru. To što ste rekli, to sad stvara i onu odgovornost vama kao organizatoru, ali stvara odgovornost i saobraćajnoj policiji i onoj drugoj policiji, pa i nama svima da se ponašamo u skladu sa nekakvom gužvom u kojoj će biti. To je prvo što želim da kažem i drugo, malo pre ste govorili o prihodima, međutim, vi svake godine i dosta toga uložite ovde. Pa ajde jednu i drugu temu. Tako je, meni je ta sigurnost i ta prva priča važnija od prihoda. Neka prihodi budu nešto i manji u odnosu na prošlu godinu, ali da nam se na kraju Vašar završi kao i prošle godine, dakle, bez jednog jedinog incidenta, bez jednog šamara koji je puko, da kažemo, onako narodski u kafani. Neka se narod veseli. I to nismo imali, dakle, važnije je da se to tako završi bezbedno, fino, bez ikakvih problema, a neka finansijski to bude i malo slabije, ali neće biti jedno i drugo, ja mislim, u redu. Sve službe su se angažovale,
tu je i MUP. Važno je da ovaj prilaz sačuvamo, da neko ne parkira vozilo pa da imamo onaj zastoj. Kakvih tu saveta ima novih, da dalje nekih ima? Pa vrlo je važno da ljudi znaju da ovdje ima veliki parking, da ćemo smestiti sva vozila tu i da svoje vozila ne ostavljaju na ovom prilaznom putu, na jedinom prilaznom putu, dakle onda je začepljeno sve. Mi smo postavili vertikalnu signalizaciju, tu je MUP i mislim parking da će to da ide. Da, parking kapacitet je povećan za, pa da ne kažem za jednu polovinu, ali za jednu trećinu sigurno, i mislim da je to dobro. Uložili ste dosta ponovo u infrastrukturu? Pa jesmo, mi želimo da svake godine to malo ulažemo, podižemo na viši nivo. Sad, ko zna do kad će vašari trajati, kad bismo znali da će to biti nešto dugoročno, možda bismo krenuli da nešto asfaltiramo i da nešto još dodatno onako sređujemo. Ali vreme će pokazati zna, i navik. Tako je, ko zna dok će ta priča trajati, ali svake godine radimo nešto na toj infrastrukturi. Ove godine smo povećali rasvetu, dakle 10 sjelice. Na ulazu gore vidim na nadvožnjaku. Da, pa je na nadvožnjaku gde je bio mrak prošle godine i tamo je 10 lampiona postavljeno, tako da trudimo se da ljudima koji dolaze ovde i koji ovde prodaju i žive nekoliko dana, i oni naši koji će doći ovde da se provode, da im bude što lepše. Kad razgovaramo pola 11 nekako vada. Ali na kraju je i ova prašina važna. Kažu Beer Fest je Beer Fest zato što imamo ukus te prašine, tako da ne mekik treba ni preterati. Mekik bez prašine nije mekik. Ne treba ni preterati u toj urbanizaciji, ne može da bude baš sve urbano. Dok razgovaramo, evo ga tačno je pola 11, nekakvo zatišje pred veliku buru, još uvek razlasi ne rade, još uvek ne rade svi oni tamo, ona čuda koja zovu narod, pritajili su se i ovi podvejnicima. Sinoć već počelo polako. Da, pa sinoć su oni krenuli, malo su možda i duže ostali, sad malo da ljudi odmore, jer se spremaju za današnji, sutrašnji i one dane. Dakle, očekujem da danas bude vrlo, vrlo živo. Večeras dolaze ljudi iz grada, već od sutra kreće velika duša. Da, već zvanično počinje sutra, ali mislim da je vašar već danas počeo. Svi su već montirali svoje radnje, to što još neko radi još neku pripremu, to će biti još nekih sat, dva, i kreće se. Od večeras je svet u potpunosti spremno i mislim da vašar kreće u stvari ozbiljno i sa najvećom gužvom već od danas. Gospodine Toliću, vi i vaša firma ste obeležili ove dane u ovih nekoliko meseci. Evo, znači krećemo, stiže znači prvo pečeno jagnje. Vi i vaša firma ste posljednjih meseci obeležili, da tako kažem, mnogo toga ste uradili, pa da vam omogućim da Piroćancima čestitate slavu, to ste uradili praktično, ali ste, da tako kažem, i na ovakav način organizacijom vašara poslali poruku. Pa jeste, ja, prvo mi je drago da smo izabrali slavu pre, ne znam, 7, 8, 10 godina, kad smo rekli da imamo gradsku slavu, kao što pravi domaćini srpski pa i pirotski imaju svoju kućnu slavu, red je da i grad ima svoju slavu, i drago mi je što smo to uradili u jednom trenutku. Evo, to sad normalno ide, domaćin za slavu mora da se sprema kad je već prihvatio. I dobro je da se tim danima desi nešto lepo, pa pričamo o lepim stvarima, jel tako, slava je, pa onda se hvalimo. Dočekujemo goste. Tako je, dočekujemo goste i njima kažemo šta smo sve uradili, i lepo je da i ove godine ima da se kaže puno toga. Dakle, tu je i most i bazen i onaj naš lepi park, ovde nam je vašar, biće sutra i ona povorka i litije i služba u crkvi. Jedan lep dan da se, eto, svi malo raspoložimo, bez obzira koliko je kome komotno u životu, ali lep je dan, slava je, za slavu smo svi, jel tako? Da čestitamo. Tu čestitam ja normalno svim našim građanima, da se vidimo sutra u onim litijama i posle toga da, eto, dođu ovdje da pronađu nešto za sebe, da sebi, eto, kupe poklon. Lepo je da slavimo i lepo je da imamo čime da se pohvalimo. Hvala lepo i neka se srećemo.